Svedoci smo da se poslednjih dana sve više priča o morbilama, to jest o vrsti malih boginja koje su se pojavile u pojedinim delovima naše zemlje. Morbile su inače jedne od 10 najznačajnijih zaraznih bolesti za ljude. Iz tog razloga smo i posetili dečije odelenje Vrbaskog doma zdravlja kako bi saznali kakva je situacija u našoj opštini. Načelnicu odelenja smo zamolili da nas prvo upozna sa ovom bolešću i kako da se zaštitimo i lečimo. Morbile su male boginje, u narodu poznate kao frus. Spada u osipne bolesti, tipične za dečiji uzrast, ali mogu svi da obolevaju, međutim komplikacije su veće što je dete manje. One se karakterišu sa jako visokom temperaturom, sa napadima velikog kašlja i normalno sa velikom ospom. Ospa koja je vrlo tipična, izgleda kao isplakano lice, mi to zovemo plačna maska, i krupna makulozna, znači crvena ospa koja hvata od lica skroz naniže i hvata respiratorni trakt, pravi strašne napade kašlja i zbog toga idu česte komplikacije kod morbila. Morbile su nekad bile vrlo česte i zbog toga je i uvedena obavezna vakcinacija tamo 70. godine. I svi oni koji su rođeni nakon 70. godine imaju vakcinaciju morbila. E sad, 83. godine mi u Vrbasu imamo epidemiju morbila zato što su nam uneli iz Mađarske gde nije bila vakcinacija tada. Jako puno ljudi je bolovalo od morbila i jako puno je dece bolovalo baš koja su vakcinisana morbilama posle 70. godine i tada se ukapiralo da ta vakcina koja se prvi put da nije dovoljna da drži duže od 10-11 godina. Vakcinacija se sprovodi sa godinu dana, a revakcina je išla u 6. razredu osnovne škole. Međutim, kako Zapad i Amerikanci idu sa revakcinom mnogo ranije i mi smo postepeno preveli i sad vakcinišemo decu sa godinu dana, a revakcinišemo polazak u školu. E sad, boginje kao boginje uglavnom imaju težu kliničku sliku ako nije neko vakcinisan i daje dobre komplikacije koje idu sa upalama pluća, što može da hvata i srce, sa upalama mozga, moždanica, svih ostalih veziva i vrlo često je znalo da bude smrtonosno. U svetu godišnje umre jako velik broj. Frapantno velik broj, iako je vakcinacija na nekim delovima, to bude 70 i nešto hiljada smrtnih slučajeva od morbila godišnje u svetu. Ranije je to išlo na milione, a vakcinacija je to uspela da smanji i zbog toga se mi trudimo da se vakcinacija sprovodi da bismo kolektivni imunitet podigli na zavidan nivo kao što je u mnogim evropskim zemljama. Boga mi, kod nas u poslednje vreme se jako urušio. I imamo veliki problem sa roditeljima koji jednostavno neće da čuju za tu vakcinu. Svi roditelji koji sad dovode decu su vakcinisani od te vakcine, jer nije bilo ranije pitanje hoćete, nećete, šta vi mislite. Ulazili smo u škole, revakcinisali, kao i za sve bolesti, zato su neke bolesti eradicirane, znači nema ih više. Počev od kolere, od dečje paralize, od kuge i ostalog, to je sve vakcinacijom uspelo da se suzbije. Najveća dostignuća u medicini se smatraju vakcine i antibiotici. I nije mi jasno zbog čega roditelji sada, čitajući internet i poštujući taj antivakcinalni lobi, prave veliki problem i svoje deci nameću nešto što mislim da nije humano. U ovom momentu je važno napomenuti da u Vrbasu trenutno nema registrovane dece obolele od morbila. Mi nemamo u Vrbasu registrovan ni jedan slučaj. Imali smo skoro decu sa ospama koje bi mogle da podsjećaju na morbile, međutim urađen je test na torlaku i potvrđeno da dete nema morbile. Ako je dete kompletno vakcinisano, mogućnost obolevanja od morbila je vrlo mala. Ali može da se desi ako je došlo do jačeg pada imuniteta da dete oboli od morbila. Međutim, to će da ide u vrlo blagoj kliničkoj slici. Ako je dete dobilo jednu vakcinu protiv morbila, a nije revakcinisano, veća je mogućnost da pokupi morbile, ali opet će ići po puno blažoj kliničkoj slici nego da nije uopšte vakcinisano. Ako dete nije dobilo obe vakcine, boga mi,
ne bih se igrala sa takvim situacijama, jer tu može se završiti i smrtno. Preporučujem uvek vakcinaciju. Da nije vakcine od mnogih bolesti, nas bar trećina ne bi bila živa. Prepoznajući potencijal imunizacije u suzbijanju morbila i smanjenju smrtnosti među decom, njena obuhvaćenost se može smatrati markerom kvaliteta dečije zdravstvene zaštite. Zato je pokrivenost rutinskom vakcinacijom protiv morbila Svetska zdravstvena organizacija izabrala kao indikator napretka u tom pravcu. Ovo je ujedno i apel roditeljima da redovno vakcinišu svoju decu.